Dobro večer, poštovani gledalci. Vi gledate komentar. Moje ime je Tina Milanović. I evo večeras ćemo da razgovaramo o malo drugačijim temama. Nažalost, znate sami da živimo u vrlo turbulentnom vremenu i više ovako loših vesti nego dobrih, nažalost, opet kažem. I to je ono što ovako najviše privlači pažnju javnosti. Moj gost večeras je gospodin Uglješa Grgur, pravnik i privatni detektiv. Prvi put na televiziji Stara Pazova. Dobro večer, dobro došli. Dobro večer, bolje vas našao. Prvo, hvala vam što ste došli. Znam da ste zauzeti. Hvala i vam što ste me pozvali i rado sam se odazvao. Evo i odmah da vas pitam, vi dolazite iz Knića, tako pravih Knića u Staru Pazovu. Tamo ste dobili jedno značajno priznanje i bili ste u vrlo zanimljivom društvu. Jeste. Pa nam kažete nešto više o tome. Pa dobro, to je nagrada za životno delo i svoje delatnosti koji dodeljuju i tako, hvala im na tome. Za životno delo? Da. Pa niste vi tako maturi? Pa dobro, ali za životno delo, da. Dobro, kako žive privatni detektivi danas u Srbiji? Ima li posla? Ima, za privatne detektive, da. Ja bih još da naglasim da sam ja prvi srpski licencirani detektiv u Srbiji, znači prvi srpski detektiv. To će ostati zauvek zabeleženo negde. I kako uspevate ovako da sačuvate živu glavu? Ipak je to malo specifičan posao. Častan čovjek nema čega da se plaši, sam gospoda Boga. Dobro. To je dobar odgovor i to je jedini tačan, ja bih rekla. To je istina, da. Evo, sad pređemo na malo ozbiljnije teme. Imali smo prije dva meseca. I ovo je do sad bilo ozbiljno. Pa dobro, jeste ozbiljno, naravno, ali kao malo da relaksiramo i sad bi prešli na ove malo teže teme. Evo, u julu smo, dakle, svi vidjeli da je presuda Zoranu Marjanoviću od tako 40 godina za ubistvo Jelene Marjanović. Jeste, i tu je sad bilo dosta ovako nekih u medijima čudnih informacija, pa je sve poprimilo negde i dozu realitija, ko je kriv, da li je ona bila bliska sa nekim iz vlasti, da li je u tom telefonu bilo nekakvih dokaza. Pa onda kažete, ako može ikako u kratkim crtama ovako da sumiramo čitav taj slučaj i vi ste znali odmah kako će se to završiti? Jeste, čak sam i najavio pre presude prvostepene kakav će ishod biti. Najavio sam i da ga treba odmah, kad se prvostepena presuda pročita, da se istog momenta Marjanović liši slobode i da ga odvedu u pritvorsku jedinicu i da tamo čeka pravosnažnost presude. Pravosnažna je presuda tek kad apelacioni sud je proglasi pravosnažnom. Ovo je prvostepena presuda gde je dobio i sami znamo 40 godina zatvora, što sam ja očekivao baš takav ishod i baš sam tako i najavio pre same presude da će takav ishod biti. Ili po meni to je jedina istina i jedina pravda i činjenica da je on počinio to krivično delo. Naravno, njegovi advokati imaju pravo žalbe, tužioci će se žaliti da će odgovor na tu žalbu, tako da vidjet ćemo šta. Mislim da neće biti nekih odstupanja i ako se eventualno presuda vrati drugostepeni sud, ako je vrati prvostepenom na neku doradu ili na neko objašnjenje, da se tu ništa izmeniti neće. Ili izvedeni su svi mogući dokazi, što vi rekao ste malo pre realiti, to je od početka samoga bio realiti kad se to i desilo i tako da... Pa da, mislim su novine svakog dana imale tu, gdje je postalo rubrika na kraju, o tome ste pisalo svaki dan. Da, ali nikad niko nije, evo ja sam sad pokrenuo i pitanje ove devojčice koja je pre neki dan je bilo 12 godina od njenog brutalnog ubistva, gdje je dete od 16 godina u Subotici, Milica Barašan, zaklana ispred kućnog praga, gdje je dobila od nepoznatog lica par udaraca nožem u grudi i posle je bukvalno zaklana, prerezan je vrat, da do dana danas ništa nije tu rasvetljeno, da policija čak ima i DNK ubice, i da nemamo izvršioca, što je za mene jako strašno, mislim i da je i za državu to strašno, da to podhitno mora da se reši to ubistvo. Dobro, kome je u interesu, recimo, ne samo taj slučaj, nego i masa nerasvetljenih slučaja u Srbiji? Masa mnogo ima, to je nešto sveže, dete je u pitanju. Evo ovaj slučaj konkretno koji ste pomenuli. Pa verovatno neko ko treba da radi, ko je plaćen za to, ne radi dovoljno ili nije stručan dovoljno da to radi. Kad bi ja sad seo da vodim program, nisam stručan za to, mogu ja da ga vodim, a kako ću ga voditi? Ne mogu, naravno, kao vi, primjera radi. Znači, ja ne znam šta je, ali moraju da se rasvetli ti slučajevi. To je strašno, to je užas.
Dakle, oni se možda svi imamo decu, jel tako? I ko nema, nije bitno da jedno dete bude zaklano ispred kućnog praga. Čak ima i očevidaca, žena mislim da je očevidac, koja je vidjela ubicu sa leđa, gdje imamo i DNK. I da ne može da se rasvijetli slučaj. Malo čudno. Mislim tako. Se namjerno zataškava? Zato ja što ne mogu možda da kažem namjerno. Ja to ne mogu da kažem. Jer da imam te podatke, ja bih naravno rekao. Ja se ne uslučavam ni od čega. Ne znam da li namjerno ili nenamjerno, ili traljav rad ili nestručan rad. Nešto postoji čim nije rasvjetljeno punih 12 godina. Sad uzeli smo na drugu temu, ali morao sam to dobro, da spomenem povezano. Jako je bitno, ja sam vidjela da ste vi to objavili na vašem Facebook profilu. To svakako ih htjela da vas pitam. E sada, zašto se sa Zorana Marjanović u nekom trenutku kada je trajala istraga prebacio fokus na nekoga i neko koji je blizak vlasti? Pa se sumnja prebacila na tu stranu. Pa verovatno i tu od samog početka, kao ovdje, što spomenuh ovo dete što je zaklano pred 12 godina. I tu je kao da je hteo neko da izađe iz redovnog toka istrage, da usmeri istragu na pogrešan pravac, što je po meni i učinjeno, da bi se pojavljivalo neko. A vidjeli smo da pokojna Jelena, koja se bavila muzikom, da je ona ipak radilo se o jednoj ozbiljnoj devojci, da ona nije imala neke sporedne živote, nije bila konfliktna ličnost, nije... Bila je žena na svom mjestu, što se kaže. Nije nikog iritirala, niti kao da je bila domaćica, možemo slobodno tako da kažemo. Znači, bavila se tim životom da bi, vjerovatno su je trebala istraga da se skroz ode nekim drugim pravcem, da bi zlikovac koji je to počinio bude oslobođen. To na mene liči, jer on ulazi u reality program, on ulazi svugde, pravi se cirkus od svega toga. A jedna majka je zaklana. Ja sam uvijek na strani majki, na strani žena i svako nasilje, bilo kako nad ženama, osuđujem. Ipak je češće, čini mi se, nasilje nad ženama. Da ne kažemo, ima i nasilje nad muškarcima. Pa dobro, to je redkosti, da. To zvuči jako čudno danas da ne može, da žena može da ugrozi muškarca, pa i na takav način. Desi se, ali to je 1000 prema 1 ili 1000000 prema 10 primjera radi. Mislim, da budemo iskreni. Ja sam muškarac, pa pričam onako kako jeste. Pa dobro, meni je drago jeste. Što to govori muškarac, jer obično kada žene to da. Govore, to ide u domen feminizma. Pa, onda da, se priča pa ne, tome, ja govorim istinu, govorim činjenice. Žene su, ali žene zaista jesu ugrožene. Pa kako nisu? Po prirodi je žena, šta je žena? Žena je nežna. Znači, muškarac je taj... Nije neka Spartanka ili Amazonka ona. Dobro, već pričamo to o drugačijim nećemo, ženama. Da. E sad, da li je tačno da je... Govorim za naše srpske ubistvo, majke i naravno, žene. Razumjeli smo se, ja sam se našao sam. Da li je tačno da je ovo ubistvo planirano sistematski u okviru porodice? To je još ostalo ovako kao ovaj nedoumica. Vidite, ja sam i jednom i rekao, mislim da nikad možda mi u presudi nećemo saznati pravu istinu. Mm-hmm. To sami Bog zna. Šta je, da li je planirano, da li nije, ili i sam zakon o krivičnom postupku kaže da ne mora majka protiv sina da svedoči, sin protiv oca, otac protiv da sina. Da oni su odbili, jel tako? Da, i to je njihovo potpuno pravo legalno da odbiju. Nikad nećemo saznati to, ali činjenica je i to kao što je presuda pokazala da je Marjanović ubica, da je lišio života svoju suprugu na jedan brutalan, svirep način, to jest... kao što je kvalifikovano teško ubistvo. I to je ubistvo, kako ste vi jednom i naveli, i strasti, je li tako? Pa i strasti je, i strasti je. I opet to nasilje koje smo malo pripomenuli, pretpostavljeno ona trpela u tom braku. Jeste, ja verujem da je ona trpela. Ja verujem da je trpela, verovatno, i znate kako, žena ima ucenjenih, ne smeju da izađu, preti, ubiće, preti. To je strašno što sve ima, mislim. Znači, tako trebamo razumeti. Uvijek govorim da policija, tužilaštvo, sud, on mora da uvaži svaki apel žene, svaku prijavu žene kad je u pitanju nasilje, mora ozbiljno da shvati. Bi trebalo sinhronizovano. Ne veruje da se ženama, to je problem. Ne veruje se kad prijave nasilje, odmah misle to je, kako da vam kažem, znaš, i sada su ta vremena nekako poremećena. Ja ne znam, ako se i vi sećate, pre 20 godina, 30, uvijek je dete pripadalo majci, jel tako? Znači, to je prirodno nešto da dete pripadne majci. Sem ako majka nije alkoholičarka, prostitutka, prostituiše se za novac, narkomanka, a to su retki slučaj, uvijek je dete pripadalo majci. Evo ja sam taj slučaj, eto, igram slučaj. Da, dete uvijek pripada majci. Sad imamo
bezbroj primjera gdje dete pripada ocu. Iako se zna da je problematičan. Iako je problematičan, a majka časna, poštena i to. To je za mene strašno. To je za mene isto jedna vrsta zločina. A to je kriv Centar za socijalni rad. On koju da preporuku sudu, tako sud i uradi. Ili sud ne ulazi u to. On dobija sve od Centra za socijalni rad, preporuku i tako postupa. Što je po meni strašno. Znači, poremećeni su ti odnosi. Znači, ni Centar za socijalni rad nije bio kao što je nekad bio i otud nam svo ovo zlo što se dešava. Odatle potiče iz Centra za socijalni rad, što taj prokleti novac ulazi svugde i ljudi kupuju sve. E, upravo sam htjela da spitam za to. Centar za socijalni rad. Imali jeste, smo 2017. Ono jezivo ubistvo. Jeste, znači, sve najgore, mislim, o Centru za socijalni rad, o tim radnicima, to treba tačno ispitati svakog radnika u Srbiji u Centru za socijalni rad šta radi. Jer Centar za socijalni rad, to je širok spektar. Imamo koji rade sa decom, imamo koji rade sa starim licima. Mnogo imam primjera gdje su kod mene dolazili pa mi prijavljivali kad stara osoba živi sama u stanu, ovi iz centra saznaju i onda brže bolje oni će naći neki razlog da tu staru osobu smeste u dom, da bi već neko iz centra gledao kako da dođe do tog stana, pošto nema ta starija osoba nikoga na svetu, da bi se dočepali stana i kupili ga povoljno ili ga na neki drugi način prisvojili. Koliko je to u stvari dubok problem, to tek dubok sad vidimo. Dubok problem, jer to je širok spektar Centra za socijalni rad. Nije to samo deca, tu su stariji ljudi, tu su socijalne pomoći, tu su oduzimanje dece od roditelja što nemaju, što je isto greh po meni. Ako su roditelji siromašni, bore se, njima oduzmu troje dece, znam primjer, zato i govorim, troje dece i daju nekima drugima uz ogroman novac što će oni da gledaju tu decu. Pa daj tom ocu i majci taj novac, pomozite im pa će oni svoju decu da izdržavaju i da hrane. Jer normalno je da deca budu kod bioloških roditelja oca i majke, a ne da idu u drugu, ali to se nekome pravi posao. Ne znam kako bi drugačije ja to nazvao. Znači, misle su to neki dilovi koji su pa, verovatno. Moje toga. Pravo da mislim sve, je li tako? Kao i vaše i svakoga. Ali čista logika to nalaže. Nemamo šta da mislimo. To nije prirodno tako. I nije normalno. Pa šta predlažete? Šta bi onda država trebalo u tom slučaju da uradi pod hitno? Pa treba ministarstvo koje se formira za Centar za socijalni rad, koji se bavi tom tematikom, mora da pročešlja sve, mora da vidi svaki Centar za socijalni rad u svakoj opštini. Vidite kako se oni ograđuju i ovu vrstu što se desilo, gdje je isključivo kriv Centar za socijalni rad. Po meni je kriv i onaj ko kontroliše Centar za socijalni rad. To je pokrajinski sekretarijat. Meni interesuje kaj je pokrajinski sekretarijat zadnji put kontrolisao taj Centar za socijalni rad u Vršcu. I onda se nameće pitanje, pa i direktoricu da smene, ali nismo mi nadležni da je postavimo, što je istina da je nadležan Skupština grada Vršca, postavlja direktora za socijalni rad. I tu se mora promeniti. Ako je pokrajina nadležna, neka ona postavi direktora. Šta ima da se meša grad za to? To mora sve da bude pod republičkom nekom ingerencijom. A ne, tu je podeljeno, vidite, centar u Vršcu je podeljen, nadležni su im pokrajinski sekretarijat za socijalnu zaštitu, a najstariji je republički, je li tako? Znači, sad imamo tu tri nadležnosti, od gradske, pokrajinske do republičke. Znači, ne znamo, ne znamo ni ko je nadležan, je li tako? Ispada da je nadležan samo ta direktorica sa tim svojim radnicama za Centar za socijalni rad. Oni deluju po meni tako kao da su zasebna jedinica. Ako se slažete sa mnom. Pomenuli ste to ubistvo u Vršcu. Ubica je i najavio tragediju. Najavio tragediju. Osuđen 3 godine uslovno uz obavezno psihijatrijsko lečenje i Centar za socijalni rad mu daje dete u nekontrolisanim uslovima da ga viđa. Pa to je zločin. Iako je majka pokušavala da to spriječe. Da, i da bude još veće zlo, hteo i majku da namami da počini još veći zločin, da ubije majku. Razumete? Znači, to je nešto strašno, to je nešto nedopustivo. I ne može neko da ne odgovara. Po meni su svi u tom lancu krivi. Dok ne budu kažnjeni krivci, mi ne možemo da idemo napred. Evo sad ne priča se o tome. To svako čudo 3 dana, što bi rekao naš narod. Nažalost, ali kao da nije bila dovoljna lekcija u Rakovici ispred Centra socijalni rad 2017. Da, bezbroj primjera imamo tako. I gde su, čini mi se, žena i sestra upozoravali i zvali. Jeste, zvali. I policija Centra socijalni rad i niko nije odreagovao. Ja ne znam zašto to tako. Što rekoh malo pre, niko žene ne shvata ozbiljno u ovom društvu.
Ne može, ja sam za to da otac, nasilnik, koji dobije jednom zabranu prilaska, gde policija prvo uradi procenu rizika, tužilaštvo odredi 30-60 dana zabrane prilaska, to se presudi osnovnom sudu, onda viši sud to potvrdi. Taj otac po meni 2 godine ne može da viđa decu, moramo misliti na decu, mora da viđa decu u kontrolisanim uslovima. Čim je on to uradio? Znači, od njega možemo da očekujemo sve, se slažete sa mnom? Znači, sve možemo da očekujemo, moramo, uvek što ja govorim, moramo preventivno da delujemo u svakom vidu posla. Znači, preventivno kad se deluje, onda se sprečavaju najteža krivična dela i u ovom slučaju najteža ubistva. Da se preventivno ovdje radilo, ovo dete u Vršcu bi bilo danas živo. Ono bi svake godine stavilo rođendan. Ne bi sad njena detetova majka patila i cela porodica i ceo grad Vršac i sve. I nemamo opet odgovorne. Šta imamo od toga što će se smeniti direktorica Centra za socijalni rad? Neće biti direktorica Centra za socijalni rad, bit će direktorica tamo nekog javno-komunalnog preduzeća u Vršcu. Jer smo sa time nešto dobili. To je što se tiče nadležnika, što se tiče okoline, koliko smo mi izgubili empatiju uopšte, recimo komšija kada čuje neko nasilje, pa izgubili smo i to, ljudi da. Ako vide neko bije ženu na ulici, neće da priđu. Jeste, zato što je nešto jednostavno ušlo u narod, gledaju svoja posla, plaše se da prijave, kažu šta ja da prijavim, pa s budalom da imam posla da sutra dođe kod mene, što je pogrešno, treba prijavljivati ili niko ne zna, slobodno okrene se 192, prijavi se, ne moraš ni da se predstaviš, ne moraš ništa. Kažete tu i tu se dešava nasilje, dešava se ovo. Znači, mislim da treba i mi kao društvo da pomognemo, iako građani nisu za to ni plaćeni ni zaduženi, ali neka ljudska moralna odgovornost postoji da kad vidimo da je neko ugrožen, da prijavimo, da mu pritrčimo u pomoć i sa time isto mnoge bi se stvari sprečile. Osta stvari se dešava, recimo, ovih dana u Beogradu, devojke su napadnuti, žene u prevozu. To, evo, ja slušam nekih ljudi koje ja poznajem i niko da. Ne reaguje. Niko, ljudi okreću glavu, izlaze na sljedećoj stanici i on nastavlja da maltretira. Zato treba policija tu da reaguje, da ljude, operativce, zna se u kojim linijama, gde se to dešava, da ubaci svoje radnike u autobuse, da nek se voze danas ceo dane, gledaju danima, mesecima i rešit će se i taj problem. Sve je rešivo kad se hoće. Jeste. Imali smo ovaj slučaj silovatelja na ulicama Beograda. Tu su nekako pokazali svi solidarnost, pa su odmah kačili fotografije, upozoravali. To je već onako ukazalo da se ljudi polako bude u tom smislu. Kad govorimo već o empatiji. Međutim, on je tako uhapšen na kraju zbog uznemiravanja. Zbog remećenja, dakle, mira. E, a sad evo i taj slučaj da prokomentarišemo. Kako je to moguće da on posle daje intervju? Nepoznate novine, pa on priča kako bi mogao, ne znam, da... Ako on želi da silom će silovati, ne može ga niko u tom sprečiti. Da, znači to je on, znači to je on nagovestio krivično delo. Nagovestio je krivično delo i rekao je šta, gledao sam taj intervju, što po meni nije trebalo takav intervju da se radi. Nije trebalo da se radi, na tu temu sam pričao na drugim televizijama, znači, ali on je imao pokušaj, to sam ja rekao odmah, kod Hale Pionir, ako se ne varam, pokušao je jednu ženu da napadne, koja je dotrčala do jedne prodavnice i onda se vidjelo da se on uputio u Cvićevoj ulici i ona tražila od prodavca vode da pije i zamolila ga ako idu devojke prema Pioniru da im kaže da se nalazi tamo. Onaj manijak iz novina, tako je rekao. To je živa istina. Dobro, ja mislim da je možda i tužilaštvo po tim emisijama i svaka emisija i ovo kad ode u etar, tužilaštvo može da reaguje. I kad čuje neku vest da je krivično delo ili može biti krivično delo koje se goni po službenoj dužnosti, dužno je da reaguje. Ja bih htjela sam još nešto da vas pitam kada je reč o ovom nedavnom masakru na Cetinju, gde je 10 osoba ubijeno. Slična priča je bila u Jabukovcu 2007. Čini se bio i jul, isto tu je stradalo nekih 9 ljudi. Pa se setih i ubice Marinka Magde, kad već pričamo o tome. I to je bilo nešto jako potreslo čitavu Srbiju u to vreme. Interesantno je da se on, na primjer, nekaje za to što je uradio. I većina njih se nekaju. Pa evo, šta su motivi za takvu vrstu ubistva, jer to je stvarno nešto... To su poremećene osobe
i motivi su samo po meni u njihovim glavama. Oni nikakav razlog nisu imali ni motiv da to urade, nego su imali u svojim bolesnim glavama. Oni umisle nešto, ovaj sa Cetinje je valjda umislio da ga prate šta je umislio i uradio je nešto što zdrav razum ne može ni da pomisli ni da uradi. Nažalost, takve stvari, recimo, mada su rekli da taj Cetinje je imao nekih problema, treba da se javi u bolnici. Znači, tu je zakasnjela pravo, moglo se reagovati. Ako je to istina što su pisali i govorili, znači moglo se reagovati. Mogla je policija kod takvog lica da dođe da vidi bar da li ima oružje, pa bi mu našli da ima oružje, pa bi mu uzeli oružje, pa se ne bi ovo desilo. Možda bi on pokušao na drugi način, ali ne bi svoj cilj, pir taj, izvršio tako brutalno kako je uradio. Smanjio bi se ili ne bi uopšte uspeo u tome. Eto, recimo, to je po meni jedan propust gdje je moglo da se preventivno isto deluje. Ali niko nije odreagovao. Nije niko odreagovao, da. Imali su signale. Kao i u ovom slučaju pomenula sam Jabukovac isto. Ja ne znam šta je tu bilo okidač. Da li je čovjek izgubio dete pa ga je nešto to kao pokrenuo. Sad ide razne te priče, da, posle sad se raspredaju. Sad niko ne zna šta pa je tu. Svi mi u životu imamo raznoraznih, jel tako, i prijatnih i neprijatnih situacija i svi bi mogli da, da to ne može... To je za svaku osudu i ne može. Ali ipak društvo tu mora da prepozna. Ima stvari gdje ne može čovjek da prepozna da će neko nešto da uradi. Uradiš čista mira, nije ni pokazivao neke sklonosti ka vršenju nasilja ili nekih drugog krivičnog dela, pa počini to. Znači, to je nešto gdje nije moglo da se očekuje ni da se pretpostavi da će neko da izvrši neko krivično delo, ali ga izvrši. Ali u većini slučajeva može da se pretpostavi. E tu gdje može da se pretpostavi, moramo to da spriječimo. E sad, kada je reč o ubistvima i strasti, da li tu, imali smo i slučaj, recimo, pevačice Ksenije Pajčine, evo i to da pomenemo, 2009. Da li je to klasično ubistvo i strasti ili je to strah od javne osude? Na kraju ide ona priča da je njen ubica zapravo se plašio da ona ne kaže medijima sve, pa iz tog razloga to uradio. Pa moguće, da, ali... Ima su tu više verzije ili je to ljubomora? Ali ja mislim da je to prvenstveno ljubomora. Ipak je on bio ljubomoran i on je kroz... Ljubomora je bolest, da moramo to da kažemo. Po meni. To je najčešće tako razlog jeste, za ubistvo. I on je iz te ljubomore i nju verovatno i maltretirao šta je već tu bilo. Ona nije to prijavljivala i na kraju se desilo. Šta se desilo? Dva mlada života se ugasiš. Bez ikakve nužde i nevolje i bez bilo čega iz čistog po meni hira, ljubomora. Ako neko ne može zajedno, ako je neko ljubomoran na nekog, pa raziđi se, nemoj da živiš. Jer ljubomoran, on će uvijek biti ljubomoran i kad bude s drugim partnerom, uvijek će mu se to pojavljivati. To je ono što ne treba za ljubomoru i ne treba povod. Kad je neko ljubomoran, pa, razumete? Apsolutno, ali nisu svi isti sa svakom ženom. Sa nekom su ljubomorni, sa nekom nisu. Ima i takvih slučajeva. A ja mislim da je ljubomoran ili ljubomoran. Ne, sa svima ljubomoran. Da, pa, mislim tako, ne znam. Vrlo je moguće. Kad smo pomenuli ove ubice koji se nažalost nekaju za počinjena dela, kako oni posle na slobodi uopšte mogu da se uklope u neke društvene tokove? Njih se zaista bi se trebalo pričuvati i po meni ne bi trebalo im dati, ne znam, da taksiraju, da rade... Naravno, u nijedan, nekim mjestima gdje mogu da se susretnu ponovo sa potencijalnim žrtvama. Ovdje mislite na silovatelje, je li tako? Pa, hajde da kažemo, evo, najpre na silovatelje. Naravno. A onda i na ostale, da, krivična dela. Da, silovatelje naročito, jer oni u svakom slučaju, to iz njih ne može da izađe. To je u njima i to će ih pratiti dok su živi. Znači, ne da budu taksisti, ne da... Znači, trebaju da se javljaju policiji, trebaju da imaju neki vid kontrole. Treba da se zna, treba registar da se objavi pa da se kaže kod vas u komšiluku živi silovatelj taj i taj sa njegovom slikom, da znaju okolo komšije, da svoju decu paze, da se žene čuvaju, da znaju sa kim imaju posla. E to je isto preventivno sprečavanje da taj silovatelj ne bi počinio opet nešto. Znači... To je uvijek uraditi. Rizik, nikad se ne zna. Ne znam, jeste li gledali dokumentarni film Treptači svemira iz 89. Mislim da čovjek se zove Božidar Kalezić, reditelj, gdje intervjuiše ljude na psihijatrijskoj klinici u centralnom zatvoru. Oni su u trenutku izvršenja krivičnog dela bili duševno oboleli. Da, i oni isto govore da se nekaju da bi ponovo to uradili kada bi izašli. Međutim, tu su i ljudi koji su osuđeni za verbalni delikt. Da. Pa su oni sedeći tamo, u međuvremenu,
dobili psihičko oboljenje. Pa onda imamo i taj slučaj. I evo da prokomentarišemo i to, to je ukinuto među vremenu, koliko ja znam, jeste, da postoji više osobno verbalni delikt, ali delik, da. Zamislite to u Jugoslaviji. Razumem, da. To je, da, to je recimo to je zanimljiva tema. Da. Jeste. Zato što kod nas, ne, u prevodu da kažemo, nedužni ljudi odu u zatvor i oni se, ludaci, i da, oni se tamo razbole, da. A ovi u stvari koji su zlikovci, da kažemo, oni su tamo i oni su ponosni na sebe i nekaju se za to šta su učinili. Da, to je greška. Pa uvek, ja kažem, nemojte mi davati novine da ću ja pročitam neku ukrao 5000 evra pa je uhapšen. Nemojte to, nemojte zamlaćivati narod sa time. Dajte bre, puna je država ljudi koji su se preko noći obogatili za par godina, koji imaju milione i cifre koje ne umem da izgovorim. Da, uhapsite te, pustite toga, treba i toga uhapsiti, ali nemojte... Pa dobro, kao što policija najviše stoji na pešačkim prelazima, a ne na nekim sumnjivim mestima i haustorima gdje bi moglo nešto da se dogodi. Trebamo da, treba raditi ozbiljna krivična dela. Nemojte mi stavljati u statistiku nerešeno ubistvo Milice Barašanin iz Subotice i nekog gdje je nađeno jedno auto. Ne može statistika da bude ista za tako. Moramo razlikovati krivična dela. Dajte od tih najtežih da se rasvetli. Ja sam predlagao da se formira vlada Srbije, da formira pred MUP-u od detektiva, od penzionisanih policajaca, službu jednu koja će se isključivo baviti nerešenim slučajima ubistava u Srbiji i nestalim licima. Da isključivo to radi, a redovna policija da radi novo nastale slučaje. I jeste li rešili na razumevanje? Niko nije na to reagovao. Interesantno. Da. Onda se takva služba i ta služba ne bi mnogo koštala, tu bi se mnogo penzionisanih policajaca našlo, ne bi to državu mnogo koštalo, ali bi pokazali narodu da ništa nema nerasvetljeno. Tu se dobija poverenje građana. Mora se osjetiti bezbednost, da građani se osjećaju bezbedno. Kad on zna svoje dete, kad pošalje u vrtić, u školu, uveče, u grad, da će ono biti bezbedno. A ne da očekujemo, uvek čujemo, tamo se desilo neko zlo, pa odmah čovjek pomisli, ne daj Bože, moram da pazim svoje dete, što je sasvim prirodno i normalno. Znači, moramo uvesti tu sigurnost u građane. Mora, to je osnov broj jedan. U škole. Kažu, nema škole u srednjoj, to sam ja rekao javno, u srednjoj školi po Srbiji gdje se diluje droga. I nemamo i policajca školskog. Imamo ga, on bude danas, sutra ga prebaci u saobraćajnu patrolu. Da, bilo razumete? Je jedno vrijeme, čini mi se da je bio policajac. Pa bio je, ali oni uvijek mogu da ga prebace. Oni ga prebace, ode na drugo radno mjesto. Služba zahtjeva nešto drugo i prebaci ga i onda ostane tu. Znači, mora se sve to pokriti. Niko ne kontroliše decu više i to je ono što je... Pa kontroliše, ali kako kontroliše? Nije to kontrola kakva treba da bude kontrola. Mi moramo imati kontrolu svugde, konstantnu kontrolu i ozbiljnu kontrolu i svaki dan izveštaj da se piše šta je urađeno. I taj izveštaj da ide do komandira, do načelnika, pa do načelnika policijske uprave, pa načelnik policijske uprave da šalje dok ne dođe svakodnevni izveštaj direktoru policije. Ili direktor policije rukovodi policijom. Da on zna i direktor policije da zna šta se desilo u srednjoj školi u Pazovi, u osnovnoj školi u Staroj Pazovi. Pa evo, možda će se nakon formiranja vlade neke stvari promijeniti, da sačekamo pa da vidimo. Možda će ti vaši predlozi zaista naići na razumevanje. To je jedino što nam ostaje. Evo, za kraj ću da se pitam jedno što ovako najviše zanima, pretpostavljam ženski deo populacije. Vi kažete da su 90% tako, vaših klijenata žene kada je reč o bračnim prevarama, o prijavama za bračne prevare. Jeste, tako? Da. To jeste jedna od vaših delatnosti. Pa evo da kažemo, kao svakog detektiva na svetu. Da. Da. I evo sad ako neko posumnja, ako neka dama posumnja, kako dođe do vas, kako se obrati, kako ide. Znam da ne možete pričati sad vi kako ide postupak, ali često kažemo malo o tome. Pa to dobro, jeste zanimljiva tema. Znate šta? Tu su opet žene ugrožene. Nije problem, žena zna da je muž vara, ona to zna, ali... Intuitivno. Intuitivno i zna, čuje i osjeti. Pa znate da svaka žena može da osjeti nešto što pa ne može znam niko. Znam neke koje su, ne znam, u vezi, a onda saznaju da ovaj 10 godina ima, ne znam, ženu u drugom gradu. Jeste, znam i takav slučaj. To, pa ima slučajeva takvih bezbroj. I onda šok. Znači, što nikad ne bi žena pomislila. Ta koja se zakune u svog supruga da je nikad nije prevario, ona je u zabludi.
dobro, ako krenemo te pretpostavke, onda je besmisleno postojanje ovaj detektiva. Onda svi varaju i nekad tako i onda nam ne treba. Pa, zavisi kako želi ko da primi. A znate gde, Tino, gde je suština ovde? Znači, ovde je suština, je li muž i žena kad su u bračnoj zajednici. Mm-hmm. Znači, sve stečeno u bračnoj zajednici, to je znači pola supruga, pola... Aha, opet dolazimo tom materialističkom momentu. Jeste, je li tu se osjeti žena ugrožena? Je li on kupuje ljubavnici, stan, auto, a kupuje, to su pola njenih para. Aha. A ona ima decu, je li svaka majka, ta žena, ona ne radi to zbog sebe, većina njih radi to zbog svoje dece. Boje se da, zahvaljujući što je suprug ima ljubavnika, da će njena deca ostati u bedi, siromašna, gladna. Zato se ona bori. Znači, ona se bori kao majka. Ja sam ovako malo suviše romantičar si gledala na tu stvar. Nisam uopšte taj razumete, to je suština. Pa nije materialistički, kad kažete materialistički, dobro, malo zveči grubo. Zvuči grubo, ali, znam. Ali to je borba vapa i majke da spasi svoju decu. Htela sam da kažem lišena emocija, u smislu sad ona da. Njega voli pa hoće da ga vrati. Ne, nešto drugo. Ovdje je ovo u pitanju. Dobro, razumela sam. Znate da mnogi muževi su ostavili svoje supruge i decu na ulici zbog drugih žena. Nažalost, da. Zbog drugih žena koje su samo sa njih bile zbog rade novca. Rade muškarci, tačno. Mislim, rade i žene, ali češće to pa, rade muškarci. To majke prave žene ne rade. To rade žene koje su, kojim je moral mnogo drugačiji. Neće to da urade časne žene, časne majke. One žene za koje se ja borim da su naše, kako da kažem, koje su patrijarhalno vaspitane, koje su odgajane u jednoj porodici divno. Jer ako vi kažete, i ja imam dve ćerke, da kažem mojoj ćerki od malena da joj govorim ti ćeš sudati za bogatog, ovo ono, na čega ja aludiram, šta da mi... Kako moja može ćerka da bude? Projekat ima žena koja uče svoje ćerke kako bravo, da se bogatude. Ima, i to kreće to, od malih nogu. A gde to vodi? Jel to vodi zdravom nekom životu, zdravom vaspitanju? Jel to dete može sutra kad poraste da bude zdravo, normalno? Ne može. Znači, šta ona... Ona je znači vaspitana iz porodice, je kolevka života. Ona je u porodici znači dobijala instrukcije da traži bogatoga. Ko ima u ovoj državi pare i ko je bogat? Samo ko je kriminalac. Ko krade budžet, ko vrši krivična dela, stiče bogatstvo. Kako može postati čovjek da ima pare? Može da ima da preživi mjesečno, je li tako? Kako može? I onaj ko odlično radi, ko je privatnik, pošten, eto, može da ima malo više para nego ko radi za platu, razumete? Nema. Kako će početi čovjek da kupi jahtu i takve stvari? Kako može? Ja, bar po meni, mislim da je to neizvodljivo. Pa, nažalost, danas slažem se sa vama potpuno. Ali sve ove anomalije koje smo pomenuli i prevare i ubistva i sve to, u stvari, potiče tako od tog odnosa u porodici koji su imali. Ma jeste, porodica je kolevka života. I sve što naučiš tu zapravo posjeti se u životu preslije. Istina. Tačno, to potvrđuje. Hvala puno što ste razgovarali sa mnom. Vidimo se uskoro, nadam se, sa nekim novim temama. Uvek. Nisu baš sve lepe, ali evo bar da završimo ovako da kažem sa interesantnijim koliko toliko. Mada ni to nije interesantno kad neko nekog vara, naravno, to je vrlo tužna jedna stvar. Jeste, naravno. Ali kad govorimo o ubistvima, to je već ozbiljno. Hvala vam još jednom. Hvala i vama i vidimo se uvek. Poštovani gledaoci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.